Ćao svima, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal i dobrodošli u još jedan novi video. Tačno, dobrodošli u prvi video 2019. godine. Nalazimo se u kolima, zato što šta? Odgovaram na Bokin izazov, tačnije je Bojana izazvala već njen dragi. Tako da, hvala ti puno na tome, mislim da će mi biti veselo. Tako da, nalazimo se u kolima i treba da se našminkam full. Imamo nekih 20-ak minuta, kako me Milan... 25 plafon, kako me Milan obavestio. I bit će nam veselo, tako da, eto. Malo ću se gledati pored u viewfinder, malo ću se gledati u ogledalo, vidjet ćemo kako će to ići, malo će navigacija uskakati. Tako da, eto, kamera mi visi naopako, naopačke, pa ću to tek na kraju moći da okrenem. Neću više da brbljam, idemo sa šminkanjem. Ja sam ovdje spakovala u neceser samo nužne stvari, ono što ću koristiti. Krećemo sa primerom, koristit ću proizvode, nebitno koje, pokazivat ću vam ako se setim, ako se ne setim, ništa. Nije u tome poenta, ovo je Trendy Tap Expert Makeup Perfection Base, nanosim na cijelo lice. Znači, poenta je da se našminkam ok, zato što večeras idemo jednu večeru i neću imati vremena da se popravim, da popravim šminku. Tako da šta sam uradila, uradila sam. Nadam se da me dobro čujete, pošto mikrofon nisam instalirala ovde. I krenut ću... Koristit ću Bourjois Healthy Mix. I idemo na sunđer, što je sigurno, sigurno je. Malo sam ga pretrala. Utiskujem sa Sophie's Choice Makeup Blenderom i gledam se pored u ekrančić, jer će mi to uglavnom biti ogledalo, kao što sam već i rekla. Verujem da će biti zanimljivo ljudima koji budu prolazili u suprotnom smeru i gledali. Ovo je za sada lagano, mislim, ono, pudar ko pudar, tu nema šta. Ne možete mnogo da zeznate stvari. Uzem manje ogledalac, ipak će mi trebati jer ne vidim se baš najbolje. Samo da vam kažem da sam ovaj izazov shvatila ozbiljno. Spakovala sam tečni liner koji ću da izvučem, stavit ću veštačke trepavice sa sve crnim lepkom i manje više. Neću možda raditi baš cut crease kao Bojana, možda ću i raditi, nisam sigurna. Zato što mi se baš ne nosi večeras cut crease, ali... Još 19 minuta. Još 19 minuta, okej. Po navigaciji. Ovo je i 20-minutni make-up challenge i našminkaj se u kolima challenge. Hvala ti Milane na tome. Korektor sam ponela Essence Camouflage plus matte korektor. Što mi se on fino pokazao posljednji put kad sam ga koristila, pa rekao hajde opet da ga ispravam. I njega ću koristiti isto i kao bazu za senku. Jo, kreće truckanje. Ćao policije. Sada su nas ustavili i rekli da li je ova normalna. Pa sad ovako, kad ga koristim drugi put, ovaj korektor mi nešto i nije baš najsjajniji. Kao što možete vidjeti, i dalje se vide moji podočnici koji su... Gdje smo svetlo da okačemo na aparat? Gdje svetlo da okačemo? Na aparat. Pa, nema vezu. Ali gledat ću. Volim se. Ali nije poenta u tome, jel' tako? Poenta je u... zezanju. Ponela sam... torbicu od medium brush, ne medium, bože, face essentials seta. I onda sam potrpala gomilu četkica, tako da ovo je zgodno za put, isto možete da potrpate svašta. I sad ću da fiksiram lice. Manje priče, više radim još 16 minuta. Vidite kako imam strogog muža. Manje priče, više radi, tako je meni u kući. Ok, idemo na konturisanje lica. For the record, što bi rekli, ja sam malo htjela da olakšam sebi, međutim Milan mi nije dao. Išli smo na put u Beč, tačnije do Pandorfa, i ja sam htjela tada da uzem i da snimim ovaj
šalenuš. Međutim, on je rekao daj bre, nemoj da si pip. To nije, to je lako, to nije izazov, na autoputu ništa, nema nikakvih truckanja, ne mogu da ti ukočim naglo, ne mogu naglo da ti krenem. Tako da, Milanče je rešio da me sabotira to da mi nisi uradio dok čačkam u kočiju. Kako da šukla maskara, tako ću. Kako da mu uvijela trepavice. Dobra ideja. A ja sam se sad ukupala. Ali zato će kola, Milana, ti liče na svinjac posle. Mm-hmm. Sve ovo sve trusiku, da ne kažem šta. Mislim da ću raditi prvo one neophodne stvari, poput obrva i usana, pa ću onda tek da krenem na senku. Zato što ne želim da se igram sa tim da li ću uspeti da završim ili ne. Rumenilo, highlighter, rumenilo je Ingrid, Satin Touch, nijansa, ne znam, ne piše nijansa, piše rumijana. Što bi na ruskom bilo rumenilo? Zatim idemo na highlighter, The Borin Trio za highlightovanje. Umešat ću ove dve svetlije nijanse. O, kresnu mi se. Opa! Celes. Veselo. Okay. Koristit ću Elf Makeup Mist and Set. I... E sad, prelazimo na malo teži korak. Koristit ću gel za obrve, ni manje ni više. I ovo je Ingrid pomadica Dark Brown nijansa. Obožavam ove pomadice, stvarno su mi top. Tako da, sad ćemo da vidimo kako ću se snaći ovde. Pokušavam da ne odvajam puno četkicu od obrve. Da se ne bih ubala u sred čela ili tako nešto. Znači, obrva crna faza. Malo prije si rekao 16. Ok, idemo na drugu obrvu. Ne da nisu iste, nego... Nisu ni sestre od stričeva, nego, ne znam. Nisu u rodu uopšte. Takvi su. Ako budem imala vremena, vratit ću se da ih popravim, jer... Ovo je horor. Stao da uvijem trepavice. Jer tačno znam da će da me zezna. Ništa od uvijenja trepavice. Ispalo mi je negde ova gumica. Aha. Pa baš lepo što si me obavestio. Ne, sad sam trepavice. Nema veze. E sada, imam dve paletice, Colourpop, ne znam kako se zove, i Too Faced iz nove kolekcije, novogodišnje. Tako da, mešat ću malo jednu, malo drugu, vidjet ću već. Idemo, blending četkica. E sad bi mi trebalo ogledalo paleti, toga se nisam setila. Ovo će da bude malo No Mirror Makeup Challenge, malo 20 Minute Makeup Challenge, pa onda malo... car makeup challenge. 3-1. I jao. Leti sve. I jao. Ovo mi deluje kao super pigmentacija. Što nemam pojma kako zapravo izgleda, ali kako vidim u ovom... Prvi put koristim inače paletu. Što mi nije baš pametno. Donjika. Sad kad se ubodem...
sad će da krene da bude loš, kad stavim eyeliner. Ok, zubi su mi skroz bili crveni. Idem. Nek mi je Bog u pomoći. Jo. Jo, ne mogu. Nema šanse. Znači, Milane, izabrao si najbolji put na svetu. Okej, okay. Znači, katastrofa je, vidjet ćete kad se budem približila, ali jbg. Malo maskare. Veštačke trepavice i nadam se da dostižem. Ima još kilometar. Uspori malo, please. Trepavice, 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 to mi je, gdje mi je, evo kao. Ajmo, Sofija, možeš ti to, već su mi spremne. U smislu, ne nosim ih prvi put, tako da i ovaj lepak se ne čeka. Pa, maybe not. Minut. Izvinite na slovkama, ali... Kako god, znači ne da nije uz trepavice, nego je 20 cm od trepavice. Ali stvarno sam želela da ispadne super, ali ne vredi. I ode mi ogledalce, sve mi je otišlo u tri lepe. Kako dobro. Znači da vi vidite sada put. A, imam sve vrijeme karmi na ustama. Na zubima. Ijo. Evo, sad sigurno gledaju, kažu, vidi budalu. Bojana, znači, gotovi ste. Vratit ću vam. Stigli ili ne, ljudi. Mislim, jezivo izgleda, ali sam baš stigla sve da završim. Mogla bih još malo da počistim korektor sa... Ne korektor, nego liner. Jooo, mogu ja da ne izlazim iz kola, molim te. Da vam da odjavim video. Zato što pogledaj koja je blata. Evo ga. To je to. Stigli smo, sad ću da vam pokažem. Daleko je od dobrog make-upa. Bilo je sve okej dok nisam krenula da radim obrve i liner. Obrve su, ajde, nisu strašne baš toliko. Mogu da prođu, dok recimo eyeliner je, ne daj Bože, evo sad ću da se, u stvari mogu da vas zoomiram malo. Evo ga liner. Ovo oko je horor. Ok. Napravili smo malu pauzu, tako da... Krenula sam da vam pokazujem na što je sve to ličilo, ali vidjeli ste već, čini mi se. Ne bih se više približavala kameri, jer liner je jeziv. Ovo ostalo je sve manje više kao što sam rekla i okej.
I to bi bilo sve za ovaj izazov. Ja definitivno nisam uživala, ali nadam se da je bar neko od vas uživao. Inače ovaj video nema pointu. To bi bilo sve za danas, nadam se da ste uživali. Ukoliko jeste, obavezno lajkujte ovaj video. Opala. Pretplatite se na YouTube kanal ukoliko već niste i možete pogledati neke mojih prethodnih videa tako što ćete kliknuti na neke od njih. Hvala vam puno svima na gledanju, ljubim vas puno i vidimo se u narednom videu. Ćao!